Šta tu najviše privlači kod muškaraca? A, jebem mu kevu. A, da mu jebem kevu. Da li stvarno? Živio TV. Danas smo u Knez Mihajlove. I pitat ćemo devojke šta im se sviđa kod muškaraca. Hajde, počnemo. Ćao, ja sam Nikola, kako se ti zoveš? Ćao, Kaća. Kaća, imam par pitanja za tebe. Prvo, šta ti se najviše sviđa kod muškaraca? Šta mi sviđa je duhovitost. Ima li još nešto? Mislim kliše, ali prvo osmeh, karakter, smisao za humor. Visina i da bude crn, eto. Da laže. Privlači me nekako celokupna njegova pojava. Najviše sviđa kad je dečko duhovit. Znači to je ono, ne mora da bude ni lep, ništa važno da je ekstra duhovit, da je meni super sa njim. Dečko može održi razgovor sa mnom više od 2 minuta. Da ne mora vas da bude u centru pažnje, da mu je stalo do sebe. Ali tetovaže snimimo stvarno prvo. Pa uredan da bude. Mislim. Oči, osmeh, da. Biceps, triceps. To baš i ne, ali meni baš i ne. Uglavnom volim kada dečko ima bradu, kada dobro se oblači neke košuljice. Kako dobro, super. Da je visok i da ima bradice. Pa ja volim da je dečko visok, da ima plave oči, da zna kako da priđe devojci, da nije stidljiv. Pa Boga mi da kažem da je tu samopouzdanje i da je tu sposobnost da procene kada su prenapadni pa da se povuku i uopšte ne. Sviđa mi se da je dečko istetoviran i... To, znate, a koji stil oblačenja otprilike, šta? Pa ne znam, ja više volim Ne, ja više volim sportski, da. Pa meni je, recimo, bitan fizički izgled i preferišem jako visoke, zato što sam ja veliko visoka. Ti si prva koja je priznala. Pa da, zašto ne priznajem? Od načina na koji hoda, na koji progovara, na koji nastupi prosto u društvu i pred nekim kad treba da stupi u razgovor. Pa, ubavi zgodni, inteligentni maški. Ok, dobro, treba da budu visoki. Ne, da mi odgovaraju na moju visinu. Dobro, treba da imaju bradu. Može brada. Imam novi auto, kuću na Dedinju. Ne to uopšte, nego kao apsolutno zrelo, normalno razmišljanje i posmatranje svega. Šta ti ne privlači? Najviše me odbija kad to bi se ono kao žargonski reklo iskompleksiran. Znači da jednostavno kao da na nekim veštačkim putem pokušava da se predstavi drugačije nego što stvarno jeste. Znači da bude ono što... Da, neko veštačko ponašanje koje se jako brzo oseti. Generalno ne volim kada puše cigare, ali kao mogu da pređem preko toga ono koje je tipa neki baja nešto. Kriminal i ostalo. One izgasirane. Kad moram tako se izrazim. Da smo farmerke uže od mojih. To isto ne volim. Meni se ne sviđa kad im je život samo teretana i slikanje ogledala. Preterana posesivnost. Ima zdrava doza, ali preterano guši. Loše ponašanje prosto, kao što nažalost ima. Previše samopouzdanja, egocentričan. Ne sviđa mi se kad je previše samouveren i može da ima svako. Onako kad je umišljen malo. Ako nema fizički izgled, ako me ne privlači, ništa onda, ništa. Hemija. Bahatost, nepristojnost u stvari, nedostatak stila, mnogo stvari. Prljava kosa. Ne sviđa mi se patetičnost i da, ne znam, da mi glumi to u nekog mača muškarca, neke filmske fore i gluposti. Kad je neko nevalentan, ali ne volim ni kad je neko pretjerano patetičan. Znaš, ono, balans je neka najbolja stvar. Taj neki šmekerski stav, kao u pokušaju. Ej, jebi. Subscribe, share i like. GBO Crew. YouTube. Televizor.